Pa oni stavili to da on misle da je zaključana. Baš pa si naručan više. Ajde. Hoćeš da sediš? Sedi ti. Pa ja sam mislila, ajde. Sedi. Kako je sunčano lepo. A oni stavili katanac kao imitaciju, da on pomisle da je zaključeno. Ne, ne, ne. Ćao, drvo. Zdravo, Miljana, zdravo, Zola. Zdravo, drvo, zdravo. Zdravo, Vlado. Ja nisam Vlada, ja sam drvo. Ja se ne obraćam tebi. Šalim se, ćao, drvenice. Neko kome se obraćaš, Miljana? Neki Vlada mi je pao na pamet. Ne zna ni ona drvo kome se obraća. Vjerujem. Zola, reci mi zašto ne želiš da igraš žmurke. Drvo, nijem baš stvarno do sprnje sad, iskreno. Ovaj, ni do žmurke bilo kakve. Zvala me da pričam o nekim stvarima i ovaj, djevojka nalazi se trenutno u situaciju u kojoj se nalazi... I drvence, što meni... Što po mene nije nimalo... Čak nisam završio. Ajde. Što nije nimalo ovaj, naivna situacija. Ne zna ni ona više šta joj je u mozgu, šta joj je u glavi. I na sve to ona kaže da igramo žmurke i mislim ono, ne znam da li me kapiraš. Šta da joj kažem na to? Drvence, iskreno da ti sad, kažem... Sad sam pomislio da možda i poigram se s njom žmurke, ali kažem sam sebi jebote. Zamisli sad da igram s njom žmurke. Drvence, iskreno da ti kažem, meni je toliko dosadno i u toliko velikim sam problemima. Nadam se da me ti razumeš i da si uvek imalo razumevanja za mene. Tako da, znaš u kakvoj sam situaciji, znaš šta mi se sve izdešavalo. Ovo, znači, i seriju da ste planirali da pišete po tome, ne bi uspjelo ovako da se dogodi, da se vratim u zadrugu i da nađem momka i da na neki način, da mi on postane drag i da... Sve ovo sa Zorom sve izdežava i na sve to drugo stanje. Smatram, drvence, da mi je potrebno 7 dana Rajsko ostrvo sa Zorom, da razgovaramo o svemu, da pričamo, da dolazimo u emisijama i tako da budemo zajedno, da pričamo o svemu noću, da popijemo po neko pivo i tako. Da budemo usamljeni, to jest odvojeni od svih. Miljana, pa ako čovječe, bi mogao to da nam daš, ja bih ti bila... Nisi u situaciji. Ja bih ti bila... prezahvalna, kako se to već kaže, da, zahvalna. Drvo, znaš kako, vidi, ovo je sad što nam priča i to sve, razmišljam o svemu o tom što se izdešavalo. Spavat ćemo u odvojenim krevetima, ne moramo da spavamo. Ne mogu ja pričat ovako uporedno s njom. Dobro, ajde pričaj, ajde pričaj, ajde ja ću čutati ti priče, evo, čuti priče sve vreme. Ne, pa htio sam reći da... Nećeš murke, nećeš ništa. Eto, vidiš. Dobro, izvini, ajde pričaj. A nemam šta da kažem. A što si takav? A ženo draga... Kad je teško, treba se malo poigrati da se rastereti mozak. Znam drvo, ali to je naš život prethodne 3 godine. Mi smo se uvijek igrali kad je bilo najteže, pa eto do čega smo se doveli i kako smo se zaigrali. Evo, ovo vam je rezultat njene igre, a mene kad pogledate, isto ništa nije bolja puno situacija. Znaš, trebalo bi nekad u životu možda reći stop tim glupostima i... Život je igra. Ne znam šta da kažem, majke. Znam samo da iskreno sve me nešto... Pokušavam naći neki razlog za neke stvari. Da ja to nisam uradio što sam uradio. Znate već sa kim i na koji način. Niti bi ona uradila to što je uradila mene. Niti bi bila diskvalifikovana. Niti bi našla tog nekog koga je našla. Niti bi sad bila u drugom stanju sa njim. Niti bi bila ovako u ovom problemu. Gledam je... opet na neki način kažem ja sam sam kriv za te neke stvari. Da nije bilo, ja ovdje ne bi bio. Znači, mozak mi je na 100 strana, ne znam šta da kažem. Sad sam mu rekao da joj mogu pomoći na neki način, da znam da je mogu, sve bi uradio da joj sad mogu pomoći, nego jednostavno ne vidim pomoć, eto. To mi je najiskrenije da kažem drugo, eto. Da se sprdam ovdje s njom i da se zezam, da igram reality, ovdje mogu da napravim cirkus svaki dan, znači da pišaju ljudi od smijeha, ali nije mi to cilj da radim s njom. Ne mogu to s njom raditi. Da, ja sam alumnica, mogu pa ti bilo, možeš. A dobro, mogu se sad igrati s tobom žmurke i da to bude zanimljivo. Pa zanimljivo, ali ne mogu, što? Ne mogu... A da li ja rasteretim tako mozak? Pa eto, ne znam. Ne znam na koji šta način, da pričamo, kako bi joj pomogao. Bio sam s Nevenom, jao kuku, upoznala si ovog, jao kuku, šta misli moja mama o svemu tome, pa ako razmačam o tome, ja uzet ću, obesit ću se. Razumeš?
Drvenci ja bih volila ako bi mogla da... Dobro, i ko prvi žmuri? Eto, vidiš, ja... Džava priča. Evo, Drvenice, može to da bude zadatak za Ostrovo da nas pošalješ 7 dana za Olu i mene? Miljana. Pa hoću da idem. Imaš čovjeka tamo, imaš... Ne brini ti koga ja imam i šta nemam. Nema muža, da Lila imala muža, pa šta? Bila sa njim 5 godina, pa je li tako, Drvenice? Grešim ja nešto u svojem obame? I Drvo ostalo bez teksta. Miljana, ja ću smisliti koja će biti nagrada. Dobro, ja bih voljela ovo, a ti smisli. Šta da radimo? Ne znam ja, vi ste sami smišljali. Evo, igraćemo žmurke. Šta ti kažeš, Zola? Ma drugo, što da kažem, mislim, ne znam, stvarno. Vidim da me, da izviniš i ti na neki način, da se ne izražavam sad onako kako bi se izrazio. Ona s tobom u tandemu, ali nema veze. Ja ću eto, igraću žmurke. Jedva čekam da se sakrijem. Zašto si ljut na mene, Zola? Nisam ljut. Nego onako, sinoć sam malo popio pa sam sad malo mamuran. Ali evo jedva čekam sad pa da se sakrijem. Pa nisam ja zbog toga krivo. Pa nisi. Kriva sam ja sam kupila pivo za njega i dala sam mu da ga iznenadim. Jedva čekam sad da se sakrijem, a ona mene da traži. Da. A vjerujem da će gledalac biti oduševljen kad budu gledali kako ona mene traži po ovom imanju. A ja ću da budem pun sreće kad pokušam nađem da pobjegnem od nje i da me ne nađe. Ako me nađe, ja ću se razočarat. Skam te bila. Ja, može tako, Drvo? Zola, ti kao da prepričavaš sva svaki dan. Pa, ima i tog. Ima i tog. Sedi. Eto. I ko prvi žmuri? Evo ja ću. Eto, ona će. A posle žmuriš ti? Može. Dogovoreno. Eto, važi. Svaka ti čast, živio 100 godina. Zola, ja sam živio već 2000 i nešto godina. Živio još 2000 i nešto. Eto. I još sam mlad. Bio još mlađi. I kad ti bio slađi. Ajmo se igrati, šmurke, ajmo. Ništa, Drvo, vidimo se, odošmo se igrati. Drvenica, ti razmislio mom predlogu. Hoću mi da naobećavam. Molim te i pozovi nas da nam kažeš šta si razmislio i šta si odlučio. Prvo da vidimo kakve su vaše žmurke. Evo, idemo. Vidimo se, Drvenice. Gdje hoćeš da žmurim? Jel prvo ja žmurim? Aj, što ne jebeš ti, jel? Ajde. Svi mene boli kuret. Nemoj pričat, nemoj glas. Samo tamo da čuju ljud, majke.